Nađe, ti si rekla da je tebi glavna vrednost osmeh. E kad to kažeš, šta znači to stvarno? Pa dobro, kada svi vide da se ja smejem, misle da mi je život savršen, da meni sve u životu ide, ali ja se protiv svih stvari, u stvari u životu borim osmehom. Jer kažu stručnjaci da produžava život, ja želim da što duže živim, a i želim da vidim ljude nasmejane na ulici, jer sve je više nervoznih ljudi, nezadovoljnih sobom, a ja bih voljela da se to promeni i da svaki čovek na ulici prođe sa osmehom na licu. Šta uradiš kad si nezadovoljna sa sobom? Šta onda ti uradiš da postaneš zadovoljna sa sobom? Jer trudim svako se da ima loše dane. Pa trudim se da promenim stvari, da se potrudim da budem bolja u nečemu što želim da budem bolja. Jer ja ako prihvatim sama sebe da sam nezadovoljna sobom, pa šta ja tu da radim? I odustanem. Kad ću da se nasmejem sledeći put? Nikad. A reci me, kako ti ne odustaješ? Šta uradiš? Više trener, recimo, u okviru sporta, u okviru života. Vidiš kako kad ti se čini ne mogu nešto da ostvarim. Šta onda uradiš? Što me zanima? Mene je moj brat naučio da ne postoji reč ne mogu, da sve što se hoće, to se i može i samo je potrebno uključiti vijuge i biti jako, jako uporan. Nije lako menjati tehniku, nije lako plivati kilometražu i kilometražu, nije lako smejati se kada si tužan, nije lako, ništa nije lako u životu, za sve se treba potruditi i nikome nije sve na tacni i ne treba očekivati da sve dođe na tacni. A tebi, znači, kad treniraš 8 sati dnevno, tebi to nije lako, to je teško, ali ti uradiš iako ti je teško? Pa kada bi odustajala svaki put kada mi je teško, ja ne bi bila ovde gde jesam, ne bi se bavila time što se bavim, bila bi verovatno mamina i tatina ćerka koja po ceo dan leži u krevetu i ništa ne radi i kuka nad sobom. A ja nisam takva, ja volim da se potrudim za nešto, da mama i tata su me učili da za sve treba da se potrudi, da sve treba da se zasluži i da ti ništa neće doći na tacu. Ja, reci mi ovo, znači sad ja tebe, ti si najbolja u svetu i onda ti to znaš, ali šta neko sad dete, ne znam, hoće nešto da uradi u životu, ali nema para, država mu ne obezbeđuje te uslove, neko ko je gori od njega je zato što su mu roditelji bogati ili imaju veze i uspeo, šta to dete može da uradi, kakav je njegov izbor u životu? Pa isto što i ja. A to je šta? Pa ja sam isto imala neuslove, nisam imala podršku nikakvu, osim naravno roditelja i brata. Kroz sve smo uspeli zajedničkim snagama da prođemo, spavali smo u sobi sa kapom i sa jaknama, borili se i tražili uslove svuda u Srbiji jer nismo imali para za inostranstvo. To su bile sve žive varijante da bi se došlo do nekog uspeha i ja sam iz takvih neuslova i uz podršku svoje porodice uspela da budem ovo što jesam. Kada ti je teško, da li nekada pomisliš ovo nije moguće? Da li pomisliš ovo nije moguće, onda opet i pored toga nađeš način kako da napraviš da je nešto moguće? Kada su ti bila zatvorena vrata, kada ste bili u toj sobi, kada nije bilo para, kada u Srbiji nisu verovali u tebe, jer ti si bila samo jedno dete koje eto ima neki san da bude najbolji. Kome to veruju? Kad dođe neko da kaže ja ću da budem najbolji u svetu, dobro važi. Šta si tada, kako si nalazila tu snagu u sebi da možeš sa tim osmehom i sa tim radošću da i dalje voliš to čime se baviš? Kako nisi odustala? Pa nije cilj taj koji nam donosi sreću. U stvari to je putovanje do tog cilja. Aha. To je samo to putovanje, sami ti trenizi, samo to znojanje u teretani, samo, znači svako odricanje na kraju dođeš u stvari do tog cilja i dobiješ ono što si u stvari želeo. Jer ti ako samo razmišljaš o svom cilju, a ne radiš ništa, nećeš ga ni postići i nećeš biti srećan. A ovo putovanje i sami ti koraci ka tom cilju mene su u stvari učinili srećnom i doveli tu gde jesam. I da ja znam da sam ja to zaslužila i da ja znam da sam u stvari ja dala maksimum i da sam se na taj startni blok popela i rekla ja to mogu. A reci mi kad si na tom putovanju, kad si u tom procesu, da li imaš taj cilj ispred sebe ili šta u tom trenutku kada je mnogo teško i kada treniraš, šta u tom trenutku nosiš u sebi?
Koja je tvoja misao u glavi? Šta te vuče da i sutra i opet i tih svih 8 sati svaki dan? Jer ja znam i ti si mlada devojka da su se tvoje drugarice igrale, da su izlazili, išli po diskotekama. I znam sigurno da si ti 1000 puta poželjala da budeš tamo s njima. Šta te odvoji da odeš na ovu stranu gde je teško, nije lako, jel? Šta te odvoji na tu stranu u tom putovanju? Šta bude u tebi da ti kažeš da uvek napraviš izbor ja hoću da idem da treniram? Šta je to? Pa upravo ta sadašnjost. Učiniti svaki korak onako kako treba da bi se došlo do tog cilja. Znači, ja u toku trke ne razmišljam, je sad ću ja da stignem prvo. Nego razmišljam, je sad skoči dobro, je sad odradi podvodni dobro, sad održavaj tehniku, sad odradi okret dobro. Ja pričam sama sa sobom u toku trke i kada završim, ja moram da budem svesna da sam ja dala svoj maksimum i da je to zaista bio moj maksimum, pa neka budem i poslednja. Meni je bitno da sam ja zadovoljna time što sam odradila. Razumem, to je znači ono kad kažu, ako hoćeš da se popneš na brdo i ti vidiš brdo i kažeš, ma nema šanse, kad ću ovo da uradim? Nemoj da gledaš u brdo, nego gledaj u korak ispred sebe, korak po korak. I onda to kad radiš, da radiš sa osmehom, jer tebi bude to vreme lepše. I bez kukanja, jer zaista ništa se ne dobija na tacni. Za sve mora čovjek da se potrudi. Da, i kreiramo život onakav kakav. Ono što je oko nas, to je u stvari smo ga mi iskreirali. Da li je dobro, da li je loše. Konkurencija u životu, u bilo kom segmentu života, da li se baviš sportom ili bilo nečim drugim, je jaka. Tako da se dešava često da doživljavamo konkurenciju kao neprijatelja. Da li ti tako doživljavaš svoje kada se takmičiš protiv nekoga? Kako doživljavaš to? Pa ja njih ne smatram neprijateljima, ja ih što više smatram prijateljima, jer me oni vuku da budem što bolja i da se trudim da njih prestignem. Ja i u Rimu ne bi osvojila to zlato da ja nisam gledala Mirnu Jukić pored mene kako pliva i ona mi uvek bila idol. Ali ja sam osetila da ja mogu da dam gas i da je pobedim. I to je u stvari nešto, ja sam zahvaljujući njoj postala svetski prvak, jer ona je ta koja je mene vukla i koja me navela da je od tih 15 metara u stvari pomislim, ej, pa ti nju možeš da dobiješ. E, to je super, znači, to je kada je neko bolji od nas, to treba da nam služi kao inspiracija, a ne kao nešto gde nam govori ti ne možeš da budeš tako. I kao primer. I kao pozitivan primer. Jeste.